Bok! Pozdrav dragi moji i dobrodošli u novi video. Danas je sa mnom moj dečko Leon, a to znači samo jedno, a to je da pogađa cijene moje šminke. Pa ako vas zanima, nastavite gledati. Vidimo se. Prvi proizvod nam je Juvia's Place paleta sjenila. Ovo je The Masquerade Mini by Juvia's. Juvia's? Da. Juvia's paleta. Ima fora pakiranje, dobre ilustracije, to znači da je malo skuplje, 100%. A? Pa ne znam. Čekaj to malo popipati. Otvori malo. Čekaj da vidimo ove crteže. U pakiranju znaš je skupo, ali nije. E, ali nema ogledalo. E, nema ogledalo, da. Se ovo ne može dići, ne može dići. Između 450 kuna. Ne. Šta znači ne? Da nije. Šta sta je jeftinija? A malo izgleda šrot tu sa strane. Malo ovo tu kod da sam ja ljepio. A čekaj, ali više ili manje? Manje, no manje, normalno, pa, manje, nemam pa, jednu paletu koja je 300 kuna, 300 kuna ova paleta dođe. Ne, žao mi je. Stvarno. Što sam pogriješio. Cijena je 250. I da, ako si možda zaboravio, možeš pula 10 kuna. 10 kuna, to je malo. Ali dobro od crteži ovo izgledaj. Da, 250 kuna nije malo. Pa ne znam ja koliko palete idu. Pošto ide paleta. Ok, drugi proizvod nam je Pharmacy VFX Pro Primer. Jesi gledao moj video? Ne. A čim je Pro, znači da je malo skuplji. 100%. A nisam gledao prvi, joj treba sam pogledat prvi video kako sam tam pogađao, tam sam bio dosta dobar. Sad nemam pojma. Šta je to ono, Primer? Primer, možeš ti to je jeftinije od pudera, ne mogu. To je jeftinije od pudera. Pa, ne bi baš rekla. Kako mi riši? Nikak. Oil free, znači nema ulja, malo jeftinije onda. Koliko primer inače dođe? A ovaj primer je... Pharmacy, je li to dobar brand, ne baš? Jel znaš šta je Pharmacy uopće? Gdje se može Pharmacy kupit? U trgovini, ne znam. Na internetu, 100%. Je li to ko Avon nešto? Ko Avon, uff, 35 kuna. Nije. Nego? 50. Skupi se čovječe. Kamo dalje? Sljedeće imamo Revolution paletu koju baš ne želim dići zbog ring lighta jer će odbljesnut. Ovo ti je u suradnji s jednom youtubericom koja se zove Sof. A znači ako je u suradnji onda plaćaš malo ime više, jel tako? A ček, šta je ovo paleta, ne? Otvori pa će vidjet. Je paleta, jel da? Što otvori? Logično. Koju ja još nisam isprobala. Ovo je ogledalo, zašto nisi isprobala? Mogu ja to isprobat sad? Možeš. Inače nikad ništa ne smijem dirat. Možemo to isprobati ili nećeš? Koja ti je najljepša nijansa? Sad malo, da pokažem nijanse. Pokaži, ali ogledalo malo spusti ili ga prekri. Evo, ekskluzivno, prvi dojmovi. Koja ti je najljepša nijansa? 21, ova crvena. I mislila sam, znala sam to. Kako ti se ova ambalaža čini? Izgleda mi dobro. Čvršće nego ona tamo. Malo bolji dizajn. Ja bih rekao. Pa ja bih rekao da ova dođe 300 kuna. Ne. Koliko? Hajde probaj promijeniti još jednu. 350. Ne, is. Leona, zašto je davala toliko za palete ako nisu ona stazine? Pa zato što nisi normalna. 250. Ne. Koliko? Nije ni 100. Koliko nije ni 100? Nije ni 100. To jest ja sam ju kupila u DM-u. U DM-u košta 130. Ja nisam... A zašto nije više ima ime tu Sofi kao? Pa zato što je to brand Revolution koji radi jeftine kopije. Proizvoda većinom. Stvarno, sam si rekla da je taj brand kopija, fakeri. A dobro, ovo je njihova originalna paleta, ali oni inače su poznati po tome da kopiraju skuplje brendove. Sram vas bilo i stid. 3-0. A čekaj, kad sam ja pobijedio, koliko moram imat? Pola? Da. Ali loše mi ide, Moram ti priznat da si totalno fulo. Pa nisam se pripremio uopće. A prvo što kao jesi. Ok, sljedeći proizvod nam je IT CC krema. Izvolite. CC krema je to nešto pudre, ili da? Ovo ti tati stalno hvali. To jest ne, lažem, tati ne hvali, tati se ne sviđa. Ne, a? Zašto ima SPF, a ona alergična na SPF, tak nešto. Pa niti je. 75 kuna. Ne. Što ne, 50. Ovo je. Aha, kako dođe? Srce me boli. Što? Jesi sigura? 50 kuna. To se ne odvrće, to se samo otvorit će. Ova! A koliko dođe onda? 50 kuna dođe.
Leone, si gledao moj zadnji video? Pa nisam gledao svoj zadnji video. Nisi nijedan gledao, ja vidim. Ovo ti je samo bio test. 30 kuna. Ne. 35. Ne. Hoćeš mi... 260. Što? Stvarno. Da. Kako to može doći više od pudera? Dalje imamo ovaj fiksator od krastavaca. Izvolite. E, pa to smo zajedno kupili. Da. Pa malo si po licu. To ti je primer voda. A ne po mom. Ima ti miris po krastavcima. Nije uopće dobro. Hala, cruelty free. Koji je to brand? Vetenwald. Vetenwald, cruelty free. Šta to znači, Sjani? Primer voda. Primer voda. To staviš prije pudera i svega. Prije BB CC krema. Da. Okay. Ne znam, Anita. Koji je brand? Vetenwald, 45 kuna. Jel to je jeftino skupo? 45 kuna. 40. Opala! Prvi plus. Jedan tu. Pola od 15 je koliko? Ovo. A, dobro. Ok, sljedeće... Ukazao sam nogu, Anita. Dobro. To je već nesmjelo. Dalje imamo RCMA, puder u prahu. Ovo ti je transparentni puder, s tim setiraš lice. Jel znaš što znači setirat? Znam. Ok. Ali, su puderi u prahu jeftiniji od ovih kremastih? Pa... 150 kuna. Koliko ima grama će da providim gramažu? A ne ovo neki šrota nita. Šta te zanima, koliko grama ima? Da, evo ovo američko nešto, 3 oza. Šta oza, nema ti meni oz, 3 oza. Research Council of Makeup Artists. Je li ovo neki community proizvod? Makeup artisti ovo koriste. Da. To onda skupo, ko sam vrata. Aj, molite, nemoj mući, kad ste sve ispalo. Nisam dobila, kupila sam. Kupila si to. Pa rekao bi 180 kuna. Koliko? 180. Aj, promisli još jednu. Znači, jak je ovo? A da, ovo ima puno više. Pa rekao bi onda 250 kuna. Ne, manje. Kako je manje? Pa ima ga puno više od ovog. Pa kako to vezimo što ga ima više? Pa ne znam. Pa ako ima više, više košta. Ali pogledaj kakva je ambalaža bez vesla. Pa dobro, ali profesionalci koriste. Pa koriste zašto je jeftino od ovog. 75 kuna. 80. To je slažem, ne, 100. Šta sad 100? Ne možeš to tako mijenjati. Zato što sam ja mislila da je 80 kuna. Ne. Ja sam mislila da je 80 kuna. I onda sam išla danas promijenit, kužiš, u kune i stoje. Ok. Tako da nisi. I ti puta si pogađao i jednom nisi pogađao. Ne. Pogodio sam 80. Ne. Dalje imamo širu menilo. 25 kuna. Koliko? 25. A zašto misliš da je 25? Pa, zato što je jedno rumenilo. Da, samo zato. I šije. A šta je šije? I nisam gledao zadnji video. Pa što ti je htjela pitati, jesi gledao video? 25 kuna. Ok, 20 sam ja stavila, inače nisam sigurna, ali tak je, 23 stavila. Ajmo dalje, sad mi ide. Koliko sam pogodio? Ovo mi je... Dva. E, ovo je proizvod koji si mi ti kupio. Znam da, 100 i nešto kuna. Koliko 100 i nešto? 120. Ajde, reci ljudima šta je to i koja je nijansa? MAC Rouge Lady Danger. Ja ne znam se li bio 150 ili 120, to je davno bilo. To je Leon biro, ja inače ne volim nikad nositi crvene ruževe, ali meni kupi crveni ruž za rođendan. Moja najdraža boja je crvena, svi ću kupovati crvenu. 120 kuna. A ne znam, 100... Mi znam bio 150. Reću da dođe 140 kuna. 160. Neka. Ali nisu si bio, ajde prihvatit ću ti ovo. Inače, sigurno da je 160. Kad si mi ti kupio taj ruž, onda je cijena bila 150. E, pa onda... A sad je 160. Dobro, da. Ajde, ovo ću ti prihvatit. Može, hvala lijepa. Imamo dalje još jedan ruž, kad smo još počeli s ruževima. Ovo ti je Nars u nijansi Anita. Samo ću ti reći da je to onaj brand što sam je osramotio pred ženom u Sephori kad si rekao da je sve jako skupo, a ona bila domaća. Ona bila domaćica. Ovo dođe 100% 180 kuna. Jako dobro pakiranje. Ima magnet, opala. Jako je teško pakiranje. Da, zato dođe 180 kuna. E, sigurno da je 180. A oko 200 kuna dođe. Jesi sjećaš koliko je bio onaj puder? Puder je bio 300 kuna.
50 dolara je bio. Ne, više je 60. Bio. 75. 80 je bio. A nije ruž bio 50 dolara, nema šanse. Dobro, ajde probaj, smisla koliko. Pa smislio sam ja, 200 kuna. 200 kuna kažeš. 200 kuna velim ja. 220. Ali eto, šta bio si blizu, ali evo nisi pogodio. A, eto nisam pogodio. Ajde li mi potrgaš to sad? Znam da je zanimljivo pakiranje. A tad je bio jeftiniji, ovaj franak je na... Nisam u Franciji gledala. Da. Ovo sam gledala u funtima. Ok, Evelyn Tuš. 15 kuna. Znaš mi za 15 kuna. Znaš što da dođe 15 kuna. Ovo je izlako 15 kuna. Evo, ja bi za ovo dao 15 kuna. I toliko dođe. Nije 15. Ne, koliko, 20. 30. Ovo je... Šćavam se na izrazu. Stvarno, sad ću ja... Treba sam malo bolje da pojela. To šta, to je 15 kuna meni. A? Što fali? Pa ne fali ništa, ima viška 15 kuna. Farmasi bronzer. Evo još jedan farmasi. Ja se sjećaš koliko je bio onaj farmasi bronzer? Ne, zaboravio sam. 50 je bio. A ovo je bronzer. Uh-huh. A bronzeri su malo skuplji. Pa jesu da, 75 kuna ovaj farmasi. Ne, 65. 60. Eto, viš kako sam odlično pogodio. Bravo. Sad ću vam demonstrirati. Sun Kiss. Skoro ako ovo koristite, dečki će vas ljubit. Po suncu. Sun Kiss bronzer. Evo ti. Bronzer, bronzer. Dalje imamo Catrice Luminis. Imamo highlighter i bronzer paleta. Ima ovo lijepo mravorno pakiranje. Op, op, op. Čekaj ponovi što nisam ti uopće slušao. Pročitaj si sam. Highlighter paleta. I bronzer. Tri komada. Jedan dođe 20 kuna. Znači 65. A čekaj to Catrice. Catrice nije to skupo. Da. To je između 50 i 60 kuna. A moglo bi biti da je 45, ali ja bih rekao za 60 kuna. A sad sam ti već rekla da si u pravu, 55 je. Znamo ovo je bađen brendove. Čipare, da. Pa nisi imala nijedan skupi tu proizvod, nešto posebno. Pa, prošli put sam te ubila u pojam za cijenom, ovaj put sam mojela biti malo bolja. Dalje imamo Pixi, ovo ti je Hydrating Milky Mist. Drugim riječima, primer voda, fiksator, sve u jedno. Pixi, lošare. Jako loše pakiranje, plastično, kod je došlo iz Čine. Nije testirano na životinjama, 30 kuna. Ne. Šta to znači, više? Da. Više od 30 kuna je za ovo pakiranje, 55. Da. Nećemo se igrat, pogodi, pa... pogađaj dok ne pogodiš. Nije gdje 100 kuna. 100 kuna? Pa kak je 100 kuna, ono tako loše pakiranje ne bilo to. Koliko je ono ovo bilo? Svi sjećate, koliko je bilo? Aha, moja greška. Imamo još jedan ruž, ovo su ti jedni od najboljih ružova. Ikad. Golden Rose. 200 kuna. Aj, molim te. Nekad za sve jedni od najboljih. I tekuće. Da. To što su jedni od najboljih ne znači da su skupi. A meni kad kaže su najbolji, ja razmišljam, je li to ovo iz Bosne što si kupovao? Kad smo bili, da ti ja u Sarajevu. Iz Vodnjeg. Je to, a? Da, tamo se pa 120 kuna. Ne manje. 80. Manje od 50 kuna dođe ovo. Ali 45 i neću ti priznat. Ok. Jer nizi pogodio na blizu. I zadnji proizvod koji si već sam uzeo. Bourjois da. Healthy Mix. Jesam to prošli bebe krema. Pogađa. Nisi. Ha. To ti je zadnji proizvod, samo da znaš. Znači jeftinija nek CC. Od one je, da. Da. Bourjois, pa da, 80 kuna bi ja rekao. Bourjois 80 kuna. Oko stoje. Oko stoje. Malo više. 120. 120, da. Bravo. Enak sam moćan bio, ajde šta sad. Ok, pogodio si 1, 2, 3, 4, 5. 5 od 15. To je dobro za drugi put. Na prvi put si bio bolji. Ispao sam iz forme, nisam mogao gledat tvoje videe. Ok, ekipa, to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, dajte nam jedan lajkić, šerajte, subscribeajte se, a mi se gledamo u sljedećem videu. Pusat! Ćao! Bok!